Bilo mi bila, ja kažem, ja sam zgraditi i da je malo, znaš, da. To je kao opravo, ti čovjek šta. Stavi koji soku u vanu. Gdje si Virgini? Nemoj me, molim te, nemoj me, molim te, nemoj me, molim te. Ne, pazi, ne možemo da pustimo muziku, zato što oni još nisu izašli. Ali ima toga ima. Ali nije mi prijavno, ne. A Vesna je počela konziranje, a ja je kažem da je Evo sad ovdje imamo. Dragi prijatelji, ali smo se malo zamorili čekajući da postupimo izloženje, a verovatno se i olenjili dok smo se zamorili. Ja bih htio da kažem nekoliko reči. Normalno neću govoriti toliko stručno o radovima Vesnini, jer je Zorica Cvetković u katalogu prilično dobro zahvatila ocenu dela Vesne Karamaš. Ja ću govoriti sa nekih drugih aspekata. Moram da priznam da mi je malo teško da iz ovoliko stvari izdvojim radove Vesne Karakaš u ovom ambijentu, ali normalno nije to prvi put da se iz raznih objekata prepoznaju radovi raznih umetnika. Sjetimo se samo velikih istraživanja u sumerskim, vavilonskim palatama, pa posle toliko i toliko vekova u takvim velikim lomovima prepoznato je delo toga i toga umetnika. Zato kažem da je Vesnino delo, bez obzira što je ovdje mnogo stvari, prepoznatljivo. A zašto prepoznatljivo? Mislim da Vesna ima jedan poseban
svet koji stvara. Podsjeća me na mišljenje Ive Andrića, normalno on je to mišljenje stavio Goji u usta, pa Goja govori Ive Andriću to, ali me kaže, podsjeća na mišljenje Ive Andrića, kad Goja govori da je umetnik ili drugi Bog, ili možda neki antikrist, jer on van ovog Božjeg sveta koga je Bog stvorio, stvara neki svoj svet. Ima specifičan svet i vrlo prepoznatljiv svet. I ako je to umetnik postigao, on jeste autonoman i stvarno samostalan u svom stvaranju. Pa evo, tu crtu sam hteo da naglasim umetničkog stvaranja Vesne Karakaš. Ja nisam mnogo ranije pratio u njenom stvaralaštvu, ali mislim da postoji jedna crta koja je vrlo karakteristična i vrlo prepoznatljiva za njeno stvaralaštvo. I vidite, ona se bavi svim temama. Znači, ceo svet koji je Božje delo je Vesnina tema. Smrt planete, nestajanje, nastajanje, reka, čovek, pejzaž i tako dalje i tako dalje. Znači, baš kolikim problemima ovog sveta Vesna se bavi i stvara svoj svet sada. Stvara sada svoj svet na osnovu doživljaja toga sveta. U tom stvaranju Vesna stvarno pokazuje jedan, kažem, autonomni smisao. Prepoznatljiva je i kad pravi mozaike i kad slika uvo. Normalno, može se reći da je ona sada u početku svog stvaranja, bez obzira koliko vremena se bavi likom i stvaralaštvom, ali ona traga. Mislim da je ovdje na katalogu negde napisano traga. Ona traga sam taj svet Božji dar i stvara jedan svoj svet. Vrlo široko, jer kažem, od najbiljnijih osjećanja, ovdje ima jedna slika koja je čežnje, preko čoveka ovdje je jedna žena zagledana i začuđena u svet, a ovdje je nestanak planete i tako dalje i tako dalje. Mislim da Vesna sa ovoliko izraženih sredstava, kad kažem izraženih sredstava, kad kažem sa ovoliko izraženih sredstava, hoću da kažem ne koristi obilje kolorita. Njen kolorit je jednostavan, ali sa tim jednostavnim bojama mnogo izražava svoje. Koristi svoje kamenčiće i kaže jedan manji izbor boja. Ali to što treba da kaže, ona istinski snažno. Prema tome, ne bih želeo da družim, pošto smo ovako i čekali. Prema tome kažem, umetničko delo Vesne Karakaš će sve više i više biti prepoznatljivo, to će biti njen svet i nadam se u dalekoj budućnosti, kad nas ne bude, kad neko nađe njena dela, doći će da prepozna dela Vesne Karakaš. Meni je drago što mogu da kažem ovoliko reči i evo, čestitam Vesni Palinci i druže. I ono ću verovatno kazati neko reći. Zahvaljujem se Branislavu Đukiću na ovim lepim rečima, kao i svima vama koji ste došli da se ovdje u ovom prijatnom ambijentu
koji nam je Dragan Golubović ustupio, družimo i da se malo opustimo i uživamo. Ja ne bih mnogo pričala jer slikar priča bolje. Možda u domovini, pretpostavljam, jer tamo su mi svačali postoji. Duh senke. Sen tvoju osjeću. Tu, blizu, zatvorih prozora. Možda ljubav je to. Jutro. Lepota neba. Sretna misao. U meni radost.
Započinjem dan, podne, jutro za mnom, otupela čula, već je podne, večer, parfem koji volim, visoke potpetice i konce. Dan. Dan je za mene voda. Dan je za mene zvuk. Dan je za mene nada. Volja, zvuk i nada. Dovoljno lepote za novi dan. Shvatila sam i otišla. Bez reči. Julsko podne. Balkon i šaran prkosom. Suncobran i bokal. Vazduh gori. Jedno julsko podne. Za mnom. Pesma. Koračam. Pluća dodiruju nebo. Vazduh peva. Tajna. Tajna može da liči na zvon, na pticu, na priču. Tajna mog prijatelja liči na večer, na kutiju, na zemlju. Tajna mog prijatelja je nema. Zato se on druži sa mnom. Priča. Suncokret. Leptir i suncokret. 3 leptira i suncokret. Nasta priča. Ljubav. Nedostaje mi reč. Prava. Slušnija. Da bih progovorila. Slike stvari ne pravu. Ja beležim sve ono što mi se dogodilo, što se može i vama dogoditi, dobro i loše, a moj taj iskaz jeste sažet, jezgrovit, lakonski. Mislim da sam pronašla sebe i da mogu na najbolji način tako da iskažem svoje osjećanja. Jer često za svoje pesme kažem da su to moje boje, da su to moje haljine, jedna plava, žuta, ljubična, siva, prema osjećanjima, ja ih stvarno sve podjednako volim. I htjela bih da vas pozdravim sa jednom neobjavljenom pesmom, Ako si pesma.